Nama ne treba puno, nama ne treba politika. Poljoprivredniku. Poljoprivrednik ide na nju. I njegova je briga kako će posijati, kako će zorati. I kako će odraditi tele, kravu, bika i ovo jelo. A onaj koji je radnik, nek ima on svoj stimulan da mora kupiti. Ne mere ovo kada on nije radio u fabrici da kupi. Kako će kupiti kad nema plate? Da. E, dragi moj hadžija. Ti meni reče koliko mi ima kilometara gore do kraja. Pa nema puno, jedan kilometar i pol. Evo kilometar i pol sam. Jeste. Sad, sve moje. Znači kilometar i pol sad... Sve moja parcela. To je to. I na njom ima svega. Na njoj ima i voća, ovoga voća, onoga, razno raznih šljiva, jabuka, krušaka, trešanja, nema šta nema. Traktor je to. Evo vidite, pa jedan od traktora. Šta je ovo paradajz već posađen, spremljen? Posađen, jeste. Maša. Evo čekamo sad da prskamo, da zaštitimo voće malo, da ga ne osjeće i tako to. Što se tiče ovih životinja, šta sad sve ovdje imaš na imanju? Pa ja imam, sad još Marvije ima stoke, znači, imam onaj, lako da ti kažem, nemam neke velike količine, nego sam imao. Ko što, a bilo je prije više? Jel? Imao sam 300 komada ovaj velike krupne stoke. Aha. Znači krava, junica, bikove, vidite, sve to bila puna farma. Ali pošto sam ostao sam, 76 godina. Morao si razmišljati. Morao sam malo smanjiti. Još nisam smanjio, još radim ratarstvo, radim ovaj voćarstvo i stočarstva imam nešto. Radim, ali moram manje imati, ne puno. Znači imam dvije krave. Imam. Onako što bi se u skladu sa svim. I sa zdravljem, i sa godinama, ja. I sa... Ne možeš ti bez ovog, jel de? Ali, gledajte nešto. Da sad ukineš ovo skroz. Decembar kada je rekao, evo mene, ono lijep dan, ja sam krenuo na traktor, evo vidiš traktora. Da. Po njivi, po putu, ovije preključaka, kombajna, ovog, onog. Sve to ima ovaj, a nema ko da vozi osim ja. Da. Osim ja, ja sišao s traktora nisam. Od decembra znači to danas. Evo još opet zima bila. Evo čekam me opet da idem prskati. Ja. Sve me čeka. I ti si non stop, jel tako? Kod tebe nema odmora. Non stop sam ja. Pauze, nema. Orezujem. Sobom orezujem, znam orezivat. Ne bojim se vele stručnjaka. Tako ja. Sam uspio. Imao sam i bresku i ovo i ono, znao sam sve orezat. Bogu, ali eto stigne se nekako. Jes teško i jes puno. Jeste, brate, što jeste kilometar. Vidiš, imam traktor na veliki, što vozi 4 brazde. Pa, moj hađija, koje je ovdje bogatstvo? Da ovo, samo pogledaš u ovoj pokretnoj imovini i u nepokretnoj. Ovaj, gledaj nešto, jeli... Ja sam se borio da imam. Išao sam da imam. I sad mi nije mi ništa teško što ću malo se ustaviti. Aha. Znaš, uzeti ću se par godina, godinu, dvije, ali ja ću opet krenuti. Opet ću ja krenuti, neću se ja poslije predati. Nema stajanja. Pa nema stajanja, nema tu života. Ovdje si mi rekao da imaš jednog ovna, jel tako? Imam ovna, imam za... tamo. U onoj farmi imam dvoje tela, dobrije. Hoćemo otići to da vidimo. Znači, ovaj ovan je spreman za kurban bajrama. Da, kurban bajrama. Tako rekao, čini mi se. Jes, sam dobro zapamtio. Jes. Plaćen 600 maraka. Ja. Je skupi kurbani, hađija. Pa eto, 600 maraka, ja sam njega platio. Ovaj, najbolji je on do duše, ali ima on ovaj pohiljad. Aha. Samo da ja odskućam, hajma. Aj, aj. Samo da ja ostavim. Aj, aj. Ja tu pavim svjetla. Aj, vidiš ti to, sve je to. Evo vidiš sada. Sve se to vidi, imam vruću vodu isto. Kupa se možeš sve. Sve ovo vez do veza bio. Sve je to bilo puno i rašetke, vidi sve. Sve je to bilo, puna farba, tam boksovi, puni. Ja. Ali nije da ne može više, može. Morao sam stati da ne bi hodio onda sakati. Išao perso koljena, perso ono, ja mogu igrati futbola sad, a imam 76 u hodinu. Pa da li postoji sva mogućnost da ti opet to reoživiš? Pa postoji mogućnost. Postoji mogućnost. Samo čekam u državi da država krene sa sistemom svojim pravim. Mi ćemo nabaviti krave i mi nećemo se mi žaliti
da li ćemo imati veliki račun ili mali, normalno onako račun, bit će krava tele, pa odar ovo, pa mlijeko, pa ono, i tako to. Ali ne možemo mi, što u državi ministri traže prelemane. Mm. On ima prelemane što uvozi. Sam bio u Gracu, sam ja bio na Farmestu. I on ima, kad uvoze, uveze otale, on ima preleman. Ali kad ja prodajem ovdje, nema ništa. Da. E to je njemu problem, njemu je malo 5.000, njemu daje 150.000 plat. I tu je u državi problem. Najveći. E tu. Nije tu. Ovo je sad krava jedna, jel da? To je krava otvorena sad. Evo, ima tijelka se negdje čuje. Sad ću je pokavati, djete, evo kao ovdje. Znači, blize je nije uglavnom. Pa ja, onaj, da nama samo krene država pravna, nećemo se mi povlašiti. Da se malo više i da misle, oni nama izjednače platu u Bosni ko platu u Americi. A. I onda ćemo mi vidjeti ko će ostati tam. I da li će, biti odlazak? Pa eto nja, sve huva. Masala, masala, eto dvije te. Sve huva je djela, ja. Pjeti tam. Ne hoće da izađe. Pa ja, bježi tam ti. Naučio je ja, vidiš, žensko ne. Mm. A ono mu se meni kupio isto. Ja ti ima društvo. I sad ja hoću da napunim. Ali čekam da ovaj Ramazan iziđe malo i tako to. Mm-hmm. Ja se neću povuljno. Ne se polači ko hoće, ali ne se ni stidi da kažem u državi da moraju promijeniti one ljude koji ne vode brigu o nama. Ja. Nama ne treba puno, nama ne treba politika. Poljoprivredniku. Poljoprivrednik ide na nju. I njegova je briga kako će posijati, kako će zorati. I kako će odraniti tele, kravu, bika i ovo. Jel. A onaj koji je radnik, nek ima on svoj stimulant da mora kupiti. Ne mera evo kada on nije radio u fabrici da kupi. Kako će kupi kad nema plate? Da. Sve iziskuje, imaju troškovi. Pa. Imaju. E, to je to. Znači, tijeko. E, hajmo. E. Nećemo ih više plašiti. Pa da ti, da si ti meni došao ovdje. Da si ti vidio pod onim košoma. Šta je bilo veće, možda je. Ovdje je predikale. Zobi. Bilo znači svega. Ma vri, ovce, krave, junice, pripodne. To je bilo raz, bilo krava po tome. Da ti samo otvorim telefon pa da vidiš. Znači, to je sasvim bilo drugačije prije. Ma, drugačije vrijeme. Ja samo kažem ovo. Nama poljoprivrednih ne treba politika. Nama treba samo država da. Koja će kazat. E ovo je tvoj komad ljeba izvoli, a ovo je tvoj radnik u komad ljeba tebi rudnik. Ali da i on ima u rudniku da mora kupiti od mene. Ako on nema u rudniku, nema, on nema oteo, prodao mu ugalj u Srbiju, a njem nije dao ništa. I treba i strajko sad da mu dane platu. To ne treba. To je baš ono apsurdne kakav darusaču. A vi pripadate Brčko distriktu. Pa je li bilo ovako nekad ono da su... Da kažem da je to ministarstvo malo pogledalo vas poljoprivrednike, da malo vam pomogne vam u nekakvim situacijama i tu. Hoću samo da reknem vam jednu istinu. Što tiče Brčkog, nemam puno za ministarstvo, ministra ovoga poljoprivrede žalbe na njega. Koji je bio i PA i ovaj i onaj nema, oni su se trudili da nama pomognu. Da. Ali on mora moliti da mu danu milion, dva da podijeli posa. I čekat na jednom, pa čekat na dva put i tako to. Ne treba, to treba ako se usvaja budžet. To se usvoje budžet za poljoprivredu liko, za privredu liko, za vodovodnu liko, za ono i tako to. Ali nije daj ti meni evo ti milion, pa ti podijeli jednim drugim, pa drugim onda opet. I opet traži onaj rebalans, traži vam, tamo vama i tako to. Ali u prvom momentu, da kažem, zadovoljan sam s njima opet, mm-hmm. Ko što je negdje možda u federaciji slabije i tako to. Mm-hmm. Znači su je tu ba upet. Ja mislim da su oni opet među prvim. Evo vam je tu smo rekli. E sad što se tiče gore, sad su tu, ovdje su ti sad šljive. Jasno. Ima li drugi sort? Ima kaisija šljiva, ima tu svega. Ima tu razni trešanj, ovo je trešanj. A kakav si mi behar spominio, ali to je taj? Pa to je taj behar trešanj. Ja sam te rekao... Mašal, Haman, moglo bi roditi ovo dobro? Ovo bi roditi dobro, sad ćeš da pogledaš. Sad ti da snimiš rod, očišćena trešnja. Znači, već je, ima zametak. Pa ja.
Pa sad vidiš. E sad mene ovo zanima, moj hađija, kako sad ti uspiješ ovo sve? Valja to, što kažu, orezat. Valja to obrat. Imaš li problem pronaći radnu snagu? Moram ti samo, pošto moram ti rijet, ono kako, je, kako prepada čovjeku. Neće ni Bog dat svakome da ima farmu. Neće ni Bog dat svakome da ima zemlju. Jer će je prodati. Da ne određenim ljudima koji su zato, kako da ti kao Hamanga nadari, pa mu kao evo ti manje. Boga mi, evo da stigneš. Ti, kad pogledaš, evo ovdje krompije si posio, luk. Eto, jesam. Eto, evo dole imaš krastavice. Šta je ono tamo, krastavice? Ja, hoće i Bostan ili ne? Bostan tamo ja, nešto. Ja, hoće Bostanski. Znači... Eto vidiš, mladi trešanja koje sam, to ja, to je krupna mlada trešanja. Burlak, stela. Pa svače evo i vam, vidiš, evo i vam sam posadio dosta i toga. Eto vidiš, behara, da vaš malo taj behar. Maša, maša. Upasi da vide ljudi, eto kruške. Biće moj hađija trešanja za izvoz, činim se. Pa ti dođi, drši meni vam, da vidiš kako je ga, ja iz tebe dovun, da dođeš. Ova ti je malo starija, ili ona dole? Pa dobro, to su druge sorte, malo veće druge sorte, one. Da to nije ona starinska prije što se... Nije, ovo je bjelica, a ono su one brune. Aha, bjelica, pa dobro, to je to. Pa dobro, bjelica nije, ali ona krupna, nije ona divlja, što je... Mhm, nije. Zmodernizovana. Nije, ja, ja. E, gore sad u nastavku ima isto, jel? Ima magore, vikendica, sad da vidiš, ošla je kroz struje. Ima vikendica. Kad su tu uspio? Pa ona i gledaj nešto, to je dugo vremena se vuklo, ja sam to napravio negdje kad je bio Tito živ. Pa ja sam radio zemlju, vozio drva, ja sam radio svašta. Ja nisam bio gospodin. A volio sam me posjediti s društvom, s ljudima. Pa ja imam ljude iz Srebrnika, želio bi preko ove televizije Tete Brada da im sve pozdravim i salami. Širom Srebrnika, Ljenobuda i oni gore sela. Sladne i tako to. A vidit ću ovo. Da im poselavlja Vlah Karalić. Eto vidit ću. To su moji lovci, prijatelji. I nedavno kad smo mi bili na lovačkom sjelu, zvao si, bilo je njih koji su došli iz Srebrenika. Pa ja sam njega pozvao da se družim. Pa ja to. Da se vidimo da... I oni mene zovnu, znaš. Vidim da se baš uvažavate. Pa ja, kad ima neko sjelo i oni mene zovnu i tako su. Mi smo onaj... povezani. Jel bilo štete, reci mi, na Beharu? Bilo je mraza, čini mi se. Nije. Bilo je mraza ovdje. Pa bilo je malo, ali nije to smetalo. Hoću da ti kažem, ja imam prema Srebrniku veoma, veoma veliku čast. Kad je bilo jedno vrijeme, ono ratno, oni su nama i pomagali, i ovo, i ono. Svašta je tu bilo. Meša Berektarević je za mene broj jedan čovjek. Mogu oni vikat, Meša ne valja, Meša je uvačan. Za mene je Meša super čovjek. Mi nemamo vandu. Znaš kako je bilo gusto u Rahiću, to Brčko. U Rahiću, mi se zamolimo njima, on nama pa on. Ne bi želio da kažem šta, nego ima tu svega. Uglavnom, tokom agresije bio si tu, jel tako, cijelo vrijeme? Ovdje čitavo vrijeme, ja i moja porodica. Sinovi smo bili na liniji, jedan mi je poginuo. Ja, to si mi pričao. Bio je oficir i tako to. Evo vidiš, ovo je sve moje. Ovo ima još gore, jel da? Evo ovako, sad ti kaz. Hajmo da one vikindice nije daleko. Koliko ima još bez pješača? Pa evo štanga zadnja. Gdje ga vidim? Pa ima manja, nećemo ići. Nećemo skroz u bilanstvu. Ima još ti ovdje hodnije, moj hađa. Još jedno sahat, možda vremena. Ma neka, malo si ti ja doba. Znači, tako. Ovdje si šljive, šta si ovdje? Šta je šljiva? Ovo je mladi voćnjak sad. Tu imam 600 komada mladog voćnjaka. Tako kad ovaj malo orone, onda rovaj stiže. Ja tako radim uvijek, da nove zasade sadim, ovo mi isto tršnja, isto krupna, ona, sortna. A znaš što sam primijetio ovaj, što se tiče trešanja? Ja, evo vidio. Puno bolesti, evo, puno obolijevaju. Šta? Eto zametak, već ima. Maša, eto vidite, lijepo će roditi. To je rana, pa dođi mi, jesi ima nja ranije, malo ima nja, malo kasnije. Ja, vidim da ova, evo tešnja. Dođite mi ovaj kad počnu, ja ću zvati.
Šta bi ti rekao ako je trešnje što se suši? Kažu, ima bolešćine neke za zašto? Ma gledaj nešto. Ajde reci da se ne suši čovjek. Kolike je granatiranja, kolika pucanja. Zrak zagadili. Zagadili sve živo. Kako ćeš, prije je bilo, kad voda teče, ona bistra teče. Sad se baca i u vodu. I ona najlunka. I ono se baca u rijeku. Ja. I sama taj džeris smeće. On zagađaje sam prirodu i tako to. I te granate, i to pucanje, sve je tu. Sve doprinos. Ma ja, sve to daje doprinos. Pa zašto su velike bolesti? Gledajte, ovo bi samo sve da poručio. Javnosti. Zdrava hrana je broj jedan. Ja imam 47. godište, pa neko računa koliko imam godine. I ja ću sad ako treba poteći. Poteći. A zašto ja neću da prskam kompir? Ja neću da prskam luk. Ja neću da prskam papriku. Ja neću da prskam paradajz. Vidio si da ja imam prstenike. Ja imam zdravu hranu moju. A nije da ti vidiš, ruka stoji onoga motora od prskalice, on prska paradajz, prska papriku. Prska ono, pa hajde ti sad jedi tu. Ja. Već je to uprljan. Pa ne, pa to otrov. Ja kupim jabuke, gledaj, ajmo dolno na vikend. Ja kupim jabuke, ako čuješ snima. I jabuka dobra, ne mene bi bolje. Ja je operem lijepo, ja je ogulim, pojedem, mene boli stomak ujutro. Šta je tamo, vamo, dole, gore, od jabuke? Samo vidi te jabuke njihove što uvoze. Ona je masna, čisto masna, sjala se. On je nju namazao njakijem uljem, on je nju namazao njakijem. Pa nije naš ađo bio budala. Pa jede samoniklicu, pa jede onu okruljaču, onu kiselu, pa da si ječe ošav pravi. Mi moderni kobejagi, a dobijamo rakove, dobijamo belaje. Sve moguće bolešćine. Pa sve što ima, ne mene se pa bolje živi sada onaj ko prodaje lijekove, nego bilo koji bili smo. Nažalost, tako je. I evo, pa bolest je bolest. Ja ne mogu da shvatim. A uglavnom može se, jel tako, naći? Pa ja, ali zdravih, je, ja. Zdravih namirnica, zdravih hrane. To je broj jedan. Ja. Broj jedan. I ti sada posadio si sve papriku. Da, Marsko ti okopat. Jednom, dva put se posadio vrtlak, ja, ne mora biti više. Jedan vrtlak, na primjer, po četvr duluma ili pola duluma. I okupo si sebi i jedeš zdravu hranu. A ne, ajme mi na pijacu, ona se nakarmilila. Načiskala i na pijacu. I ovaj vidi dobra roba, ona, dobre paprike oni. A u nja ušlo otrova, on je bez sida. Znači, ibre Bože. Bog je, pa 5-6 puta. I sad gledaj nešto. I on kaže da bude zdrav. Kako bi zdrav? U mene žena hoće te paprike jede, ja neću. Neću i gotovo. Kako kažu, kožaju, kaže, ko opanjak. Pa neću, ja, i ona onaj. Na paprici, ono. 25-26 godina mlađa od mene. Ona kašlje, ona ne mrda hoda, bole noge. Bo kako će se, ne boli noge, kad jedeš otrov. Ja neću. Evo vikendce, dođu su mi do nje. Ja neću ni Bostan jest. Ja se posijem Bostana, ali ga ne prskam. Čekaj, znači, kako sam ja sad, ti nikako ne koristiš te... Pesticide? Ja. Ne. To je najbitnije. Neću. I sve uspije, sve rodi, jel da? Pa sve rodi, gledaj nešto. Mislim, hajdi, prehrana je okej okay i to što treba. Pa to ja i govorim što ti jedeš, konzumiraš. Drugo je kad čovjek radi negdje ili žena i nema mogućnosti da ona to proizvede. I on ga mora ići na pijetu, kupi što kupi. Ma ja, mislim, prinuđeno. Evo mora. Vidim vam i ovaj voćnjak. Od onog anamoranja. Je moje da urije sve. Ono zadnje oranje tamo što je? Ono zadnje tamo. Ima li još? Pa evo ovako gore, ovo desno. Čekaj, sad gore uzbrdo ovo, jel? Pa i ovo je malo stare, ali tu sve rade kombajn. Aha. Kombajn je tu radi, vidiš. A ovo je voćnjak taj koji je rodio sad. Sad kad te neko pitao koliko imaš sadnica, ukupno ne ti to znao, ili Miroć? Pa ne mi mogu izbrojati, ne znaš zašto. Ima puno i vod. Ja sam išao na intenzivnu sadnju, vidiš ovo tam. Ali evo gdje vam vidiš ljive. Išao sam na intenzivnu sadnju da bi onaj
dobio obradu i dobio bi elan je rodila, vidiš. Nije niko imao roda, ja sam ga imao, gledaj. Vidiš sad opet. Vidiš? Mašala. A i ovo je ta čačanka. To je ona što iđe u korpu. To je to. Imam vam gore voćnjake, imam skroz gore voćnjake. I tako. Imala, bude li vremena da se malo odmori u ovoj vikendici? Možda ti mislim, postavim ja dan. Pa ja neću dan raz, kad ja neću da radim, neću da se nime bi. I gledaš oko? Pa gledam, uživam, imam gore terasu na terasi. Nisam ponijeli ključe. Pa ja mogu, ja vidi, ja, ti me reče vikendicu, ovo me liči više na neku kuću koju se može stanovati. Ovde? Iskreno. Što ovde, kejku, patio? Ovde je sve, voda i sve je to tu. Sve ima? Sve. Ma deba. Pa sve Boga mi kad ti kažem. Pa ne, rekao ja malo prije, ovdje se može stanovati. Pa mora se stanovati, što ne more? Ja tebi kažem, znaš kad sam ja ostao iza oca? Moj otac je umro 46. godine. A ja sam 12 godina radio kad je on bio bolestan, bio starešina. Vozio šljive, iza nije štrepac, evo štrepac, ono rupači. Vozio šljive prema Vinkovcima, onaj, u Nuštaru, onaj, Jankovce, Birkovce i tako to, s konjima. Ja zaradim za dan i noć kravu tele. Naberem šljiva i otiram tamo u rakiju ljudima, ne paorima. On to kupi. Ja, oni kupi. Eto. I to je, mislim, kad je, a ja ću spavat, da ja spavam, a ja mogu da protežim se. Nema spavanja. Kad je sezona, idemo na posao. Ne znam, evo, cijelo vrijeme smo pričali o tom, kad ti evo, sam si mi napomenuo, recimo ima se kut plasirat voće, kad rodi. Pa, gledaj, nešto. Ja ne bi imao velike sadnice. Ja imam dole, na prva, s prva rahića, 100 duluma. Na ulazu rahića. Mm. Ja imam novaliju, evo imaju njegove certifikate, to je im tu. Mm. Eto, to slobodno možeš snimiti. Ovaj, fabrika je tu koja je otkupljenje. A to je bitno. Znači, ja, ti... pa ne mogu se ja osloniti na čovjek da vam pozivam na kamion robe i njima ga zapije da ono, nemam od toga ništa. Mm. Kad ja dnevno berem prikolicu šljiva. Dnevno? Dnevno. 3-4 tone, dnevno berem šljivu u korpovu. I nema druge, ja se ne smijem vezati. Ono, ovo sad si zadovoljan, sad je to sve... Ovaj novo, ali još tiče njega, on je privatni čovjek, ali nemam riječi za reklin za njega. Eno, puna kola sredstava, vidio si po ti ove uši, na, što ide uš na list i tako to. Znaš, i to je... Što je najbitnije, ti imaš kuca... Ja imam plasman i nema nikakva problema. Jeste. I nema da stane? Nema da stane, šiva mora biti uredna. Ali glavno vidiš kakva je obrada, sad ću ja to opet zajedno ofrezam, sad ću ja to zajedno da sredim, a onaj, nema tu, moja sadnica. Dantne, brate, ovo je, baš se mi je zanadio pozitivno. Pa eto, to je to, imam u Slamovcu imanje, vikendicu, kuću, i imanje, i štalo i sve gore, imam 30 duluma zemlje u Slamovcu. Znaš kako bi ja... Na granici Srebrnika... Kad ovako samo vidiš ovu površinu, čovjek se umori, a kamoli da ti sad svakog ročki se moraš posvijeti. Pa nije, va, Ado, hej, slušaj, nije. Slušaj nešto, nije. Ko je najveko radi živit? On ide. Pa nećeš ti da crkneš. Polako. Polako radiš, ali radiš čitav dan. Naprimjer, radiš od 7 do naprimjer 5-6. Pa opet sutra i tako to. Ali ne mreš ti ne rada imat. Znači, nema tu. Jel bela je po kosi to? Nije? Pa ne, ja ću to sad tarupirat. I trimerom, ono, ošljive, došljive. Ali ovo imam tarup koji kosi dole na zemlju, skroz kite sve. Sve do zemlje. Pa to bude čisto park. Ko park. Jesi lijepo, prelijepo ovo mjesto. Baš mi se sviđa, puno to ovako ovaj dio. Drago mi je što smo se, što kažu, vidjeli ponovo i što smo malo pričali. Smo, eto, dotakli smo se svega. Nekako smo u dva dijela to napravili, odvojili smo život od ovoga. Ja sam imao volju da pokažemo gledaocima ovo bogatstvo, ovo prelijepo. Hvala ti puno za ovu priču. Ako Bog da, mi ćemo se vidjeti opet. Hoćemo, eto, mislim da ima nedorečenih kad, priča. Ima, kad počnu trešanje, da mi dođeš da bar joku si žive trešanja i tako od toga. A posebno mi pozdravi rane iz mog brda Srebrenika, gore je okoline. Eto, čuće sigurno. Eto, i lovce, i god niko i nisu lovce, a znaju me. Tako. Eto. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal.
Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.